upravo to pokušavao da pa ja sam više te svoje, da tako kažem, brutalne, i to sam izabrao najmanje brutalne citate nekih filmova, o nekim filmovima stavio tu da bi portretisao sebe kakav sam bio tada, nego da bih rekao nešto o tim filmovima, jer ja jako verujem u sebe onda, danas bolje razumem poziciju filmskog stvaralaca u tom periodu, razumeš, jer smo i mi umeđu vremenu prošli kroz jedan period kada ni naša generacija nije baš mogla da radi, ne samo ja, nego ni iz reditelja koji, od kojih je traženo da se izjasne za, da bilo dovoljno da imeš dva prsta i da radiš film, ali puno reditelja zaista na to nije pristalo i to se dovoljno na neki način ne shvatilo. I onda sam želeo, pošto sam posle čitanja Pogačićeve knjige, a za koju mi je prvo, upravo Živojin Pavlović rekao da je izvanredno, naravno što je taj posvjerojatni dok, počeo sam da je čitam i nisam mogao da prestanem, iako to knjiga od 600 strana, onako krcata. Shvatio da smo imali posla sa čovekom koji nam je u velikoj meri nekako, bar meni i meni sličima, definisao život sa tim što nam je omogućio da vidimo u kinoteci, znači da komuniciramo sa kompletnom svetskom kinematografijom. I ti iz tih njegovih tekstova, to su neke stvari, recimo kad on piše o adaptaciji literature za film, to je gotovo, mislim, to je za udžbenike, to su zaista jedna vrhunska promišljenja, znaš. I vidiš jednog neverovatnog poznavaoca, jednog velikog intelektualca, i ja sam na kraju zaključio da u stvari će on možda više ostati u našoj kinematografiji i značajniji po toj knjizi, koja je dokument jednog neverovatnog intelektualnog prisustva u toj kinematografiji, znaš. Nego možda, iako ja smatram da je ova srednja priča o Subotnom uveče Doktor, možda neki početak tog novog filma, i zato stalno navodim paralele između scena kod Saše Petrovića, koji je bio Pogačićev asistent, i scena u Pogačićevim filmovima. Zaista nalaziš niz paralela kad gledaš, znači, Pogačić jeste neki početak, jedan od početaka tog novog jugoslovenskog filma,